Još jedna, još jedna. Koji si sirić ostavila? Je li ovo neki drugi sirić? Je, jeste. Dobar je. Ha? Jeste, jeste, baš je dobar. Ujemo ga. To je ona jedan mer što kupim, znaš. Da, da. Kako ide? Pa, ne baš dobro. Ostalo mi još soma. Aj, plati, vajam. Bravo! Bravo! Bravo, ovo su pare! Ovo su pare! I to na ti kogo! Ovo su pare! Ovo su pare! Ovo su pare! Ej, nemoj! Znači, ne znam koliko je para, ali mislim da su pare. Mislim da su pare, nemoj držati za reč. Ja se rečo moja, Amajlio! Amajlio! Amajlio moja! Volim te! Jao! O, pile moje! Da, dobio sam bre 3800. E, e, ako sad da, stvarno si Amajlija. Amajlija. Ovo su pare, ovo su pare. Ništa, ovo je okej. Ništa. 169. To je ljudi, gašim stream posle ovoga. Evo ću da dignem neke pare, šta ozbiljno jebote. Dobro gašim. Mislim, mogu ja da nastavim da puknem sve pare ono. A nemoj, ajde, nekako zaradi nešto, pa paš ćemo. Neću imati čega da živim. Dežim. Hvala Bogu, brate, prva igra da da, da ono plati pošteno. Pa vada kod baka, hvala Bogu. Ja, kako mi je laknulo, majka mi je. Nisam se toliko radovao zato što mi je samo laknulo da je platilo nešto danas, brate, a cijel dan me buši. I ovo sad prvo što je platilo, platilo. Hvala ti ljubavi što postojiš. Nemoj sad prokodati. A da bacim ja sve na rulet, ljudi. A ti što šalim prekli. Se. Dobro. A mogu biš neki čito faj da kupim ili ispoštujem ljude, brate. Ajde, najbolje na rulet sve da baciš ili izgubiš sve. Do 4000, do 4000 igram i to je to, može, je to pošteno. Sa, izgubi sve da ti se svi smiju.